Jer odmah da vam kažem, neću da im potpisujem priznanje nezavisnog Kosova i neću da im ne dam Gazivode. A ja to otvoreno kažem. Eto, ne dam vam. Ne dam vam 100% Gazivoda. Ne dam vam, sutra me smenite odavde. Eto, ne dam. Ne dam jer mi niste objasnili po kom principu treba da vam dam Gazivode. Evo, ne dam. Neću da razgovaram o tome. Kome ovaj veleizdajnik govori smenite me? Naravno, govori o onima koji su ga postavili. On kaže, ne dam Gazivode dok mi ne objasnite zašto bih trebao da dam Gazivode. Na kraju su mu objasnili i on ih je dao. Tako je bilo u svim slučajevima. Kako je moguće da narod u Srbiji ne vidi ovoliku veleizdaju? Ne. I ako bismo izašli iz razgovora, mi bismo bili krivi. Mi bismo bili ti, bez obzira na to što oni nisu ispunili svoju jedinu obavezu iz Briselskog sporazuma, mi bismo bili ti koji su krivi. Netačno je. Srbiju niko ne može naterati da pregovara o delu svoje suverene teritorije. Iza Srbije stoji rezolucija 1244 i Ustav Srbije. Ovaj čovek, predsjednik Srbije, krši taj Ustav svakodnevno na više polja i to je jednostavno neshvatljivo da takvo kršenje Ustava može da se toleriše u bilo kakvom iole normalnom pravnom sistemu. Zbog toga što napuštamo dijalog i zbog toga što ne nastavljamo da pričamo, ni sam ne znam da budem iskren o čemu. Mi moramo da učestvujemo u dijalogu, mi moramo da budemo deo sveta. Kaže, mora da učestvuje u dijalogu, iako ne zna o čemu bi se tamo moglo razgovarati. Naravno, tamo se ne može ni o čemu razgovarati, jer je Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije. Ali moja poruka njima je da mi smo deo sveta, da mi želimo kompromis. Kompromis je ta čudesna reč kojom nas Aleksandar Vučić zamajava punih 9 godina. Nema kompromisa. Kosovo i Metohija je sastavni deo Republike Srbije. Prokaza na svakom mestu, žigosa na svakom mestu. Jer odmah da vam kažem, neću da im potpisujem priznanje nezavisnog Kosova i neću da im potpisujem. Lažeš. Potpisat ćeš sve ono što tvoje gazde budu od tebe tražile. To je